Ja ću da vam čestitam, naravno. Pobedi. Koliko je bilo to sve na terenu tako kako rezultat kaže, to je naravno za naš komentar. Vi ste dobili utakmicu i naravno to je vaš problem da se radujete, a možda mi do negodine. Kako ocenjujete vi današnji meč? Teška utakmica. Kao što smo i pretpostavljali da ćemo imati tešku utakmicu. I u takvoj teškoj utakmici uspjeli smo da damo gol, da imamo dvije, tri, da kažem, izgledne prilike da postignemo još jedan gol. Mi smo postigli, onda smo bili prinuđeni da se malo spustimo, branimo. Do duše, bilo je to ono sasvim korektno, organizovano. Nije protivnik napravio ni jednu priliku u rangu 100%. Kabel je prvi. Bilo je tu prenamaganja, ležanja, to je sve u funkciji igre. To je sad stvar sudije, da li će to dozvoljavati ili ne. Ali smatram, s obzirom da ste lider na tabeli, da je trebalo to ovde da rešite mnogo, mnogo lakše, a ne u nekim situacijama, u sumnjivim situacijama. Ne savjetujem ja nikad tako. Nisam ja pobornik. 20 godina sam u futbalu i imat ću kritika dosta na račun mojih igrača, pa i po tom pitanju. Da se leži šta će vama, da, šta će vama sudija da pomože ako ste šampion? Da, nije nam pomagao. A? Nije nam pomagao. Pomaganje je kad napravite nešto u smislu da tu pomoć možete materializovati. Sitni neki faulovi u korist Radničkog, u našu korist, to je sve ono minimalno. Vi ste vidjeli, mi smo kulturan grad, atmosfera bila kulturna. Zašto svi dolaze u Pirot da nas ovako pocenjuju u nekim situacijama? Ja kao rođeni Piroćanac, meni ovo smeta. Ja sam Bosanac, ja ne pocenjujem, ja sam za... Ovi vaši su nas pocenjivali svojim ponašanjem, ja na prvi sam uvijek za vitešku borbu, kao što je bilo i prošle godine ovdje isto, i kao što je bilo u Novom Sadu kada smo igrali 0-0, tako da... Ne, ja nisam taj tip i nisam, ne propagiram takvu igru, takav način igre. Dobro. Bilo je kako je bilo, mi ćemo se boriti, vi ste ponekad ovako kao sad, kao i grafičar, i igraće se prva liga u Vojvodini, u Beogradu, a mi ćemo ovde da se žalimo. Ja ću žalimo. Bosnu se vratiti vrlo brzo, tako ovako nastavimo. Jer tako ako se ovako nastavi, vraćate se u Bosnu. Vi ste divan čovjek. Hvala vam lepo.